Milane, opet ću da zastanem kad treba ti kažem dobar dan. Kakav je dan danas? Pa dobar je danas je dobar za razliku od proteklih dana. Znate lepo odakle dolazim, tako da danas je dobar dan za mene ovde. Nažalost, za ljude koji su u Ukrajinu tamo gde sam otišao, nije uopšte dobar. Sirene po ceo dan, pa da nekad puno puta i noću, tako da Dobro. ljudi ne spavaju noću, u kontaktu sam sa puno ljudi od tamo, u kontaktu sam sa neki ljudi iz Kijeva, ne mogu da spavaju, pa spavaju nekad preko dana, tako da. Hajde da se vratimo u Žitomir. Ti si bio tamo, gledao sam, ima neki aerodrom tamo iznad koji oni sad gađaju. I šta ste odlučili u Žitomiru bili? Nisam te sad čuo na kraju, ali Da. postoje dva aerodroma, da, jedan je udaljen od naše kuće 5 km, drugi je oko 15 km. Jedan je komercijalni aerodrom, a drugi je vojni. Ja znam da su gađali jedan, a sad ne znam šta se sad dešava. Pošto sam u putu bio, upravo sam došao u gradu Poznan, ne znam kako se izgovara tačno. Ja sam danas čuo vest da su gađali taj aerodrom. Vi ste iz Žitomira odlučili da pobegnete. Gde ste otišli? Pa bili smo, znači, od kako je počela invazija, bili smo 10 dana u Žitomiru i onda smo odlučili da pobegnemo, da odemo, znači, malo dalje. Otišli smo u Lviv, to je blizu granice s Poljskom, lep grad. Tamo je relativno bezbednije, mislim da je dan danas bezbednije, tamo je red dalje. I onda smo tamo sedeli nekih 10 dana, odseli u nekom hotelu. To je Lavov, mi ga zovemo Lavov. A mi ga zovemo Lav, da, ovde Da. Lviv. Baš lep Dobro. grad. Ali, nažalost, i tamo su počeli da bombarduju, znači, znate da su bombardovali tu 30 km od Lavova, jednu vojnu bazu. To je bila, znači, ta noć kad sam prelomio da ću da odem za Poljsku posle toga. Jer sam mislio da je u Lavovu manje više bezbedno. Ali kada sam video da u stvari da će i tu negde da krenu da gađaju, onda sam rekao najviše zbog ćerke, jer imam 3,5 godine ćerkicu, da je izvedem jednostavno, nije za dete. Gde ste bili smešteni u Lavovu? A bili smo smešteni u nekom hotelu, našli smo neki pristojan hotel i tamo blizu hotela ima sve, ima za malu decu, znači svakakve prodavnice i svakakva igrališta, i baš nam je odgovaralo. I tamo je relativno, kad uporedim, znači, Žitomir i Lavov, znači, kao dve različite zemlje, totalno je bilo opuštenije, puno stvari je funkcionisalo normalno, dok je u Žitomiru bila mnogo intenzivnija i ozbiljnija situacija. I onda je počelo da pucaju u Lavovu. Jeste, 30 km Lavova, gađena je jedna vojna baza, koja je u stvari najveća vojna baza na zapadu Ukrajine. Tu su iz NATO-a puno puta instruktori radili treninge sa vojnicima, učili ih. Tako da, to jutro ja baš pamtim, mi smo bili, probudilo nas je osoba, iz recepcije su nas probudili i rekli su moramo da imamo neko sklonište, se znalo da će da gađaju, znači ovo je bilo već ozbiljno, ne obične sirene, ne. I onda smo išli na jedno 20 minuta u neki podrum, su nas I odveli vi nazad. ste u Lavovu odlučili da krenete dalje. Za Poljsku. Za Poljsku. Koliko je od Lavova do Poljske, odnosno do grada gde ste stigli? Od Lavova do Poljske oko 75 km, tako nešto. Mi smo produžili, kad smo ušli u Poljsku, do grada Ljubljin. On je, Lublin. sada kažem, oko 100 km kad uđeš u Poljsku, treba se putuje. Znači, ne znam tačno, nisam gledao mapu, ali tako nešto. I tamo ste bili koliko dana? Tamo ste još uvek. Ne, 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 u Ljubljinu smo bili jedan dan.
I onda? Onda smo odlučili da idemo za, za Lodz, grad Lodz. Ne znam kako se izgovara, možda i Lodz, možda i Lodz. Lodz? Da. Lodz, da. I tamo smo bili dva dana, odseli smo u nekom hotelu, pa smo sada upravo stigli u grad Poznan. Poznan, mislim. Poznan, da. Da. Jer tu, što se malo udališ od granice s Ukrajinom, je sve je manja gužva. Sad, znači, skoro 2 miliona Ukrajinaca po posljednjim statistikama sam video da su ušli u Poljsku. I svi gradovi, Varšava, Krakov i ti gradovi koji su blizu Ukrajine su prenaseljeni sad. Mislim, velika je gužva. Na svakom koraku imate jednostavno izbjeglice iz Ukrajine.